Gospodine direktore, sutra vam u goste dolazi visoki predstavnik Francuske, odnosno ambasadorka Francuske u Beogradu, Christine Moreau. Ovo nije prvi put da vam tako dolaze visoki gosti, ali evo da kažemo kakav je program i povod posete gospođe Moreau. Tako je, sutra će gost gimnazije Pirot biti ambasador Republike Francuske u Srbiji, gospođe Christine Moreau. Povod je pre svega bilingvalno odeljenje, s obzirom na to da u gimnaziji od 2012. godine postoji bilingvalno odeljenje gde se deo predmeta sluša i na francuskom jeziku. I evo već je četvrta godina, dakle, mi imamo maturante koji rade po tom programu, pa će i deo razgovora biti posvećen možda i stipendijama, odnosno eventualnom stipendiranju naših trenutno učenika, a budućih studenata. Kao što rekao ste, nije prvi put da nam francuski ambasador dolazi u goste. Prethodni ambasador Republike Francuske, gospodin François Xavier Deniot, je bio u našoj školi u tri navrata. Jednom je čak držao čas geografije, upravo u odeljenju koje sluša nastavu na bilingvalnom, održao čas naravno na francuskom jeziku. Zaista je ovo velika čast za nas. Tokom sutrašnjeg dana, odnosno tokom posete, gospođa Moreau će posetiti časove u bilingvalnom odeljenju, razgovarat će naravno sa upravom škole i sa profesorima koji izvode nastavu u bilingvalnom odeljenju i izrazila je želju da jedan deo svoje posete posveti i razgovoru sa učenicima bilingvalnih odeljenja. Ja moram da istaknem to da Pirotska gimnazija uživa visok renome srednjih škola u Srbiji. I zaista je sjajno kada učenici iz škole izađu, a da govore jedan od svetskih jezika potpuno tečno i pravilno. I to upravo omogućava ovaj način obrazovanja učenika u vašoj školi. Tako je, gimnazija je upravo po tome i prepoznatljiva, po odličnim učenicima, po odličnim studentima kasnije i naravno dobrim stručnjacima, a i ljudima. Jako široko obrazovanje stiču ovde. Ovo je jedna od novih mogućnosti, bilingvalno odeljenje nas i svrstava u elitu upravo i po tome, jer u Srbiji svega još pet gimnazija je nastava i na francuskom jeziku. To su one najprestižne, najuspešnije gimnazije, kao što su Karlovačka ili Zmajovina u Novom Sadu, Treća Beogradska gimnazija, gimnazija Pirot je u tom društvu, ako tako mogu da kažem. Izuzetne učenike imamo, kolektiv takođe. Sve veći broj profesora se uključuje u rad u bilingvalnom odeljenju i s ponosom mogu da kažem da trenutno 14 profesora je osposobljeno za rad u bilingvalnom odeljenju, odnosno za predavanje svog predmeta. Da li možemo da kažemo koji su to predmeti koji su zastupljeni na dvojezičnoj nastavi? Da, biologija, hemija, informatika, matematika, geografija. Pripremaju se profesori fizike, sociologije, filozofije, tako da je zaista široka lepeza tih nastavnih oblasti koje se mogu slušati i na francuskom jeziku. Da bi se ova nastava sprovela na jedan zaista visok nivo, neophodna je permanentna edukacija i nastavnog kadra. Tako je, trenutno u našem gradu boravi lektor iz Francuske. Njegovo angažovanje je počelo 1. oktobra i trajeće do 30. juna 2016. godine. Kao što rekao, lektor je iz Francuske i on ima nastavu, odnosno časove francuskog sa učenicima, ali tri puta nedeljno i sa profesorima koji predaju u bilingvalnom odeljenju. Dakle, tokom čitave godine se radi francuski jezik. Sutra ovde iskoristim priliku, dolaze vam i gosti iz Bugarske. Kojim povodom? Da, to je još jedan novi projekat. Stupili smo u kontakt sa jezičkom gimnazijom iz Montane. Pirot i Montana već imaju dugogodišnju saradnju. Radi se o jednom projektu prekogranične saradnje. U pitanju je jezička gimnazija iz Montane. Cilj je u stvari očuvanje kulturnog nasleđa. Sve aktivnosti koje se budu odvijale i dešavale će biti na engleskom jeziku, s obzirom na to da su kod njih najdominantniji u školi, u stvari najveći broj učenika uči engleski i nemački jezik. Aktivnosti će biti na
engleskom jeziku. Dakle, sutra očekujemo direktorku škole sa svojim timom. Naš tim je već spreman, imali smo nekoliko sastanaka, tako da ćemo sutra već zajedno obličiti taj projekat. Kada već govorimo o projektima u odnosu dveju zemalja, prekogranične saradnje, da li možemo da kažemo konkretno ovaj projekat, da li, u kom smislu bi se on možda realizovao još više, da se na neki način mnogo toga uradi kada je reč o samoj školi? Prioritet su nam naravno učenici. Biće tu više uzajemnih, odnosno uzvratnih poseta. Svako će prezentovati deo svog kulturnog nasleđa, kao što rekoh malo pre na engleskom jeziku, ali značajan deo tog IPA projekta su i sredstva koje bi, u slučaju da taj naš projekat prođe, sredstva koja bi bila obezbeđena za renoviranje škole, odnosno za rad na infrastrukturi, eventualno sređivanju fasade, prozora ili šta je već potrebno, vidjet ćemo. Kada se mogu očekivati rezultati i da neka saznanja o bližim aktivnostima? Konkurs je otvoren do 18. januara, posle toga procedura sigurno nekoliko meseci, pa tek tamo s proleća.